Kad je dečiji dodatak u pitanju, kod nas sa onim skalama koje postoje i iznosima koje se dobijaju, dečiji dodatak više ima ulogu da i cilj da smanji siromaštvo, tako da roditelji koji su u zoni siromaštva ili na granici siromaštva će dobiti dečiji dodatak. Oni koji su malo iznad toga će ostati bez dečjeg dodatka. Naš predlog je da taj obuhvat bude širi, da iznosi budu veći. Profesor Ardarenko to negde pominje kao univerzalni dečji dodatak. Takođe imamo tih primjera i u našem okruženju u Evropi da ima neka vrsta tog univerzalnog dodatka sa širim obuhvatom i sa većim iznosima. Kada su davanja za socijalnu zaštitu u pitanju, mi se slažemo da je država u zadnjih 10 godina uradila puno toga, neki iznosi su povećani, uvedeni su i neki novi instituti, tako da u tom smislu mislim da nije pitanje da li je država uradila više u prethodnom periodu nego što se radilo pre 20 ili 30 godina. Mislim da je pitanje koje treba da postavimo da li je to dovoljno. Jer ako odredimo neke prioritete, to mora da prati i novac. Znači, ako hoćemo da nam demografska slika bude dobra, mere populacione politike koštaju i onda neko mora da sedne, Ministarstvo finansija i opet se vraća na ovaj demografski savjet koji predlažemo, da kaže da, 1%, 2% iz budžeta ili ne znam već koliko će biti prioritetno i ići će za ova davanja, a ostalo će negde sve sačekati ili godinu dana ili već koliko, ali neke prioritete uvek pravimo i mislim da bi ovo morao da bude prioritet, a opet se vraćam, sve to što radimo mora da prate akcioni planovi. Ako nema akcionog plana, strategija je skup lepih misli, lepih želja na papiru, ali rezultat, i onda uopšte nije bitno da li je bila strategija od 2010. do 2015. pa danas se pozivamo na nju ili ćemo je inovirati. Jer poenta jeste upravo da to što smo negde predvideli u strategiji i realizujemo, a da ne preuzimamo veći deo iz jedne u drugu i da nam negde to bude, imamo strategiju.